Dobro večer svima, želeo bih da pozdravim sve prisutne i naravno mog velikog prijatelja Karija Pešića i da mu čestitam na napisanoj knjizi gde ne samo opisuje svoje trenerske početke i svoju legendarnu karijeru, već je evocira na lepe košarkaške uspomene gde smo svi mi dali jedan mali doprinos i dan danas osjećamo veliki ponos. Karija je za nas bio pre svega autoritet, ali mimo tog košarkaškog znanja koje je preneo na nas, ono što smo mi najviše poneli je, da smo mi bili deca, da naučio nas je da budemo profesionalci koje smo kasnije sve to uspeli da valorizujemo u našim karijerama. Hi coach, being your player has meant a lot to me. As you all know, coach can be very demanding. He doesn't settle for 80%, 90%. He always wants your 100%. His passion and commitment from the beginning has had a huge impact on my career and also as in my person as well. Taj njegov odnos sa igračima i nije to samo da uzme tablu, da nešto crta i ovo, nego jedna posvećenost u svakom, prema svakom igraču i pravljanje jedne dobre timske atmosfere, što se na kraju i videlo i u Indianapolisu i Istanbulu, ono što smo mi imali. Pre svega srećan pozdrav iz San Franciska. Evo, upravo smo završili trening. Ja sam imao veliku sreću da mi se vi nađete u karijeri kad sam počinjao. Za mladog igrača to je možda i najbitnije, da ima trenera, pre svega i mentora kome veruje, a istovremeno da je taj trener osoba veruje svom igraču. To je u stvari najbitnije. Ne mogu kažem da je bilo lako, ali uz vas sam naučio da nema prečica do uspeha i još jednom želim da vam se zahvalim na svemu. Isto tako sam veoma srećen što ste preuzeli reprezentaciju i nadam se da ćemo se vidjeti ovo leto, naravno ako zaslužim poziv. Još jedno veliki pozdrav svima. Ja sam zatečen, jer meni je rečeno, slušaj, imam taj neki koktel, sam napravio promociju knjiga, ja dođem ovde pola Hall of Fame. Pa obično kad je tako nešto uradi. Gospodine Pešiću, prvo hvala što ste pristali da pokažete da živite kao sav normalan svet. A to je bilo evidentno i na ovoj promociji knjige. I zamolit ću vas da mi potpišete primerak, ali moram da kažem, ono što mi se najviše dopalo u celoj ovoj priči danas je ta rečenica: uvek je bolje pobediti nego izgubiti. Pa je, uvek su bolje dve velike baklave nego jedna mala, ja mislim. Vi ste danas, između ostalog, i za vas piše to kao light motiv: važno je da voliš ono što radiš. Tako je. Neke poražavajuće statistike u svetu kažu 80% ljudi ide na posao koji ne voli svakog dana. To su sigurno ljudi, neko što kaže kusta, koji nemaju sreću, nego su nesretni. Vi ste izvesno u ovih 20% koji imaju sreću. Pa ja ne bih to nazvao srećan, ja bih to nazvao jedno veliko zadovoljstvo. Sreća prati one, to je moja bila pre nedelju dana kad se vidio sa Kustom. Ja njemu kažem, ja sam rođen 28. avgusta na Veliku Gospojinu i ovi moji kad me vide i kažu, pa ti si srećan zato što si tada rođen. Kaže Kusta, kaže, to nije tačno. Ti si srećan zato što si ti za to zaslužan. Tako je. Čovjek kreira svoju sreću. Što kažu, što više radiš, imaš veće sreće, imaš više sreće. Tako da, sreća je relativna stvar. Svi mi, cilj nam je da budemo srećni, da živimo u slozi. Pre svega da imamo mir u svojoj porodici. Ako nam je porodica sretna, onda smo i mi sretni, onda nam je lakše i da sve te naše ciljeve, snove ostvarujemo, naravno. U vašem slučaju to bi mogli da se kaže: sreća prati hrabre, ali prati i vredne.
Pa jeste, i uporne. Upornost je jedna, upornost o tome se malo priča, a mnogo se priča o samopouzdanju. Ali upornost je stvarno jedna disciplina, ali tako kažem, koja stvarno zavisi samo od tebe. Tu od nikoga ne zavisiš. Znači, to je jedino što sam određuješ. Pričat ćemo puno o upornosti, o ljudima koji su vam pomagali, o porodici kao važnom segmentu, ali napolje vas čeka mnogo onih koji su igrali za vas i koji su učili od vas. Pa ja evo za početak, za kraj ovog prvog segmenta razgovora molim samo potpis. Može. Dobar dan u Pirotu. Dobar dan, otkud vi ovde? Pa eto... Dobro došli. U Beogradu smo uspeli da vas ukrademo samo za dve rečenice na promociji knjige. Zadovoljstvo. Teško je stići do mene. Pa to sam htela da vam kažem. Kažu da je jedino pravo mesto gde ste opušteni, gde vas ne jure novinar i Pirot. Pa, da. Je li tako? Može biti. U onoj lepoj knjizi... Ne, ovo je jedino mesto gde se sad nalazimo i tu u ovom delu ove naše porodične kuće, gde stvarno ponekada pomislim to je jedino mesto koje samo meni pripada. Jer mi smo gastarbajteri, oni po čitavom svetu putujemo i uvijek se naravno vraćamo ovde. U vašoj lepoj knjizi koju sam pročitala umeđu vremenu piše Pirot je mesto gde se rado vraćam, u kome sam uvek nostalgičan, zapravo ne vraćam se Pirotu, ja živim sa Pirotom gde god da sam. Pa jeste te slike tako iz tog srećnog detinjstva nose po celom svetu? Da, apsolutno. Nekako sva ta priznanja u tom sportu, gde u tom sportskom životu se pobeđuje, gubi, putuje, ali uvek ti ostaje, uvek si u Pirotu. Uvek si u tom okruženju tvojih drugara, prijatelja i ponekada stvarno pomisliš koliko ti je drago što si pobedio da ti ovi u Pirotu to priznaju. Nekako ti to ponekada predstavlja najveće priznanje. Pa kako kažu, najteže je biti prorok u svom mestu i vi ste uspeli u tome. Pa, ja volim Pirota i Pirotčance, naravno. A stvarno imam osjećaj da i mene, ne da me respektuju, nego da me stvarno vole. I to vidim svaki dan kad dođem ovde, bilo gde da se nalazim, da li u slobodnom vremenu, da li se bavim sportom, da li idem na ovaj naš bazen, da li igram isto malo tenis ili bilo šta. Srećem sve moje nekade drugare, oni su naravno sada već, kako kažem, u godinama. Onda kao, gde si Kari, ja dok ga otkrijem koje, svi smo se promenili i tako. Ali svi imate... A ima i ova nova generacija se pojavljuje, prate me preko sporta, drago im je kad me vide i tako. E, kažete Kari, svi imate ovde nadimke. Da. Ajde, vi ispričate odakle to Kari. Pa evo ovde baš, evo, vidite ovu banderu. Dobro. To je naravno tada je to bila ona drvena ona, u ona vremena. Dobro. I onda smo se mi iz grada vraćali, ono... U Pirotu su bili dve bioskopske sale, Iskra i Mladost. I onda je u ta vremena, naravno svi nismo imali prilike ili nismo mogli da dobijemo ulaznice. I ja sam bio jedan od sretnika koji je dobio ulaznicu za film u kome je bio glavni glumac i čuveni Harry Belafonte. I onda ja se sada vraćam. I ovde me svi čekaju, ovde na ulici, sad je asfaltirano to, sad je to malo i uređeno i tako. Svi oni meni čekaju, lampa je tu gore, to je sve kao u pozorištu i sad ja trebam da ispričam o filmu. I sad ona glava se pojavljuje, znate, ona je u filmu i tako dalje, uvod, sve ja to izglumim i onda kažem i glavne uloge Kari Belafonte. Onda se javi tu neki, nije Kari, nego je Harry. I od tada sam ja... Osta Kari, da. A gde je ovde bio taj divni neki Jorgovan? Ovde, ovdje.
Pa sad je to su ovi... Dobro, drugačije. Vi mislite da mene neko u moje familiji pita? Šta ne pitaju? Pa kako? Čista demokratija. Pa samo skidaju ono što je se... Ovo moderna vegetacija. Ovde je bilo jorgovane, ovde smo imali jorgovane. Ali sad je to malo, kako kaže, malo drugačije i tako. Ali ostala je česma koja je nama, naravno, koja je nama uvek bila mesto gde se mi okupljamo. I ujutru, gde se umivamo ujutru, kad smo bili mali, ovde na ovoj česmi se mi pripremamo za školu. To je tako bilo. Je bilo kupatila, nije bilo u ona vremena, šta ja znam, tih 50-ih godina. A mnogo je lepa ta priča o tome kako odete u Beograd i čeznete za Pirotom i za rodnom kućom i vraćate se. Jel možete danas da se setite te emocije kad ste rešili da dosta je s Beogradom, vraćate se u Pirot, ovde je Jorgovan, tu je verovatno neki sto i svi učaju. Da, sećam se, pa ja sam pročitao knjigu. Pošto sam čitao, pisao. Jeste. Ovde, ovo je bila stara kuća, naravno, ovde je bio, ovde smo u stvari, evo, dobro, evo, baš tu negde, gde je ova, sad smo je malo isekli, ovaj, doteruju, nešto sređuju. To je neka dunja. To je neka jabuka. A jabuka. To je kad se rodio Luka, moj unuk. Aha. I onda smo zasadili, a sad za Freju, ova naša unuka, je planirano da se ovdje zasadi, kako se zove, taj lepi jorgovan. E, divno. Bude kao... Nije bitno. Dobar. Uglavnom, ovdje je bio nedeljni ručak, jer je to bila stara kuća, ovdje je bio ulaz u kuhinju, trpezariju. Ovdje su spavaće sobe neke. E, tu je bilo, tu smo mi sedeli. Ono nedeljni ručak, avgust mjesec, 18. recimo, da kažemo. Ne, ja sam 18. augusta otišao, nisam izdržao ni 10 dana i vraćam se. Evo, tu se vraćam. Oni svi unesli zburazer, moj i mama i tata. Kaže, otkud ti sad, kao vi sad kad ste došli, otkud vi? I tako baš iznenađenje. Ja kažem, ne mogu više sa Beograd pustiti. Tata ono bio, ono što kažu, nije mi do kraja nikada doživio, jer je stalno bio negdje na putu, van kuće. On, emotivac, jedva dočekuje, ponovo sam se vratio, ponovo, kao je, ma šta ćeš pustiti tamo u Beograd? I ovdje može košarka da se igra. Drugo, završio se ekonomsku školu, a Dragan Nikolić, legendarni direktor 1. maja, je bio njegov veliki prijatelj. Pa tamo ćemo te zaposliti i ono život, budućnost obezbeđena. I majka, gleda, majka je bila uvek, kako se zove, racionalnije mnogo. I ona kaže, dobro, gde su ti stvari? Ja tu sam stavio negdje te torbe, kofere, šta ja znam. Kaže, ajde, kaže, Sretene, ti idi na autobusku stanicu, kupi mu karte i sutra, taj je bio direktan autobus, 6.45, sećam se, ujutro rano, kupi mu karte i ti se, kažeš, sve to vraćaš nazad. Ja gledam, šta je ovo? Šta je ovo? Ona kaže, ja ću sad to da operem, ti se malo sredi, a ti, Sretene, i... Tako sam se ja, tako sam otišao u život. Poslala vas u svetski uspeh. Poslala me u svet. Donela odluku za mene. Ovdje su opet tu žene, tako se ranije živjelo. U Nikolčilog dolazili ovdje, pili kafe, ogovarali, pričali i tako dalje. I ja u jednom momentu bio sam na, počeo sam da ide na nastavu Esperanta. Tada je, ne, stvarno. Gdje je Esperanto, jel? Esperanto, da. Tu je u biblioteci u gradu. I tamo si mogao da učiš, naravno, sve jezike. Tada je bio ruski, nemački, francuski, koji je bio moj neki prvi jezik u školi. I ja se sada vraćam i pita mene mama, kako je bilo na Esperanto? Znaš, ja kažem, pa dobro, sve je bilo dobro, a ovi ne znaju šta je Esperanto. I onda mama njima objasni da je to jezik, međunarodni jezik. A onda oni kažu, pa što nisi... Sve to, pa što, Dušanka, što ga nisi upisala da uči ove jezike normalne, kao francuski, engleski, šta je znam, nemački. Kaže, ovo je međunarodni, a moj sveta će biti svetski čovjek. I zato, da mislite vi, to je živa istina. Pa to je fantastično. Ne, ali stvarno je živa istina. To što mama može da osjeti, to da, je, da. To je neverovatno. Ono ne liči na onaj dud gde je visio. Ja ne znam, ja postao svetski čovjek, ali sam putao po čitavom svetu.
tako. A, ja mislim da ste postali svetski čovek. Međunarodni. Pa tako kažu ljudi. Međunarodni. Onaj koš tamo ne liči na koš koji ste nekad imali na Dudu, da. Ali ajmo do koša ne može. Ovde je bio Dud. Ovde, ako ja sad... Ovde je bio kod komšije. Dobro. Ovde je Pera Stamenović, tadašnji igrač košarkaškog kluba ovde, koji je bio, naravno, od mene stariji. On je u gimnaziji bio najbolji džak. Ovde je bio jedan veliki Dud, a ja sam... Ovde je bila naša kuhinja, ovde. Dobro. I onda ja kroz prozor gledam i on, ono, kako se kaže, koš od onog bureta. Mm-hmm. On je stavio na, i ubacuje. Ubacuje, ubacuje i onda uzme knjigu, šeta od ozgo prema dole i uči. I mama kaže, pogledaj Perka, Sveto, pogledaj, kaže Perka. A ja u stvari ne gledam njega kako on uči, a ja gledam kako on ubacuje. Meni je to bilo interesantnije. I onda je, onda me on tu, se ja prebacim preko, ovaj, kako se zove, preko ograde i onda on mene uči, ono, prvi šut, ulaz, korak i tako dalje. Je li ovaj koš uspomene na koš kod komšije? Pa jes, malo smo to, to je zbog Luke, ovog mog unuka, koji isto košarkaš. Košarkaš. Ima sad 15 godina, on igra u Minhenu, u Bayern Minhenu. I ovaj, i sad šta, tu smo napravili... Tu dođemo pa se malo zezamo, ovaj, tu ima neki, tu ulazimo pa se, tamo imamo neki kao bazenčić i ovaj, dajte, da vidimo jesam li u formi. A, pa. Tu mi, tu igramo, zezamo se, pravimo ove različite sa Lukom, dođe i Marko naravno, ova sad druga unuka Freja i ona je mala i ona, aha. Tako da, eto, to je to. Karijer, kuća. Vas slušaju. Tu provodimo vreme. Taj podmlada koji se bavi košarkom, jel vas sluša? Sluša vaše savete trenerske, iskustva? U kom smislu? Pa ne znam, ono, uradi ovo, nemoj pa ja da uradiš ne, ja ono. Ja vidim da slušaju, da li čuju, ne znam. Slušala sam i na promociji knjige, a i u knjizi... Da li da držim i dalje? Držite, lepo vam stoji za kadar. Slušala sam košarkaša kako svedoče o tome da ste strogi, zahtevni, ali da ste uspevali da gradite s jedne strane autoritete, da ih gledate kao da su vaša deca. Ali kako je kad su stvarno vaša deca? Kako je bilo kad je Marko trenirao? Ja i Marko smo imali, ja sam bio trener reprezentacije Jugoslavije, a on je bio igrač reprezentacije Nemačke. Pa smo igrali jedan protiv drugog. Pa sam bio njegov trener u Albi, pa sam bio njegov trener u Rimu. Teško. Teško. Nije to lako. U Rimu, a i u Albi, imao sam veliku sreću zato što sam imao igrače koji su podržavali Marka. Oni su ga podržavali, a ovi okolo, koji su oni koji svuda, kao i kod nas, i u čitavom svetu, ima oni koji brine tuđu brigu. E, tako. I onda zašto sin igra, on verovatno igra zato što je on, zato što je trener njegov otac i tako dalje, a igrači su stajali i po... ja sam, nije njemu bilo lako. Znači, što vi kažete, ja sam zahtevan, tražim puno, pa tražim i od njega puno. I ponekada ispadalo baš ono, baš neka kritika koja zaboli, a onda su spašavali te situacije, nekog konflikta ili velike nesreće, da tako kažem, igrači njegovi ili moji igrači koji su uvek bili tu između nas da bi se stvarala jedna pozitivna atmosfera, da bi mi mogli normalno da funkcionišemo. Tako da, ako imaš takvu okolinu oko toga, ja mislim da je to, da to može da bude i korisno. E sad, kad je unuk stasao da igra košarku, možda ćete da se ponašate kao vaš tata kad je bilo u pitanju procenjivanje Markove igre. Ima mnogo lepa priča kako deda brani unuka. Da, to je bilo, to je stvarno interesantno. To je bilo u Berlinu. Ja sam trenirao Albu, a Mutapčić, moj nekadašnji igrač i posle kolega i trener, Emir Mutapčić, igrao reprezentaciju Jugoslavije iz Bosne, i on je bio trener Marku u tom drugom timu gde su bili mladići. Mi sad odemo da gledamo tu utakmicu, završi se ta utakmica, idemo neko piće na večeru i tata je bio kod nas u gostu.
I onda sedimo tu, trener i mi, i tata sluša sve i onda Muki sad kaže, pa jeste, ali Marko bi morao malo više da kao malo više da se vrati nazad ili neku primjeru. Pa onda diskutuje se ostalim igračima, pa opet Marko je kao mogao, a nije, recimo, ali nije to sad neka velika kritika, ali je otprilike tu negativno. I u neko, znači, ali sve to sluša, naravno, i u neko doba on se okrene Mukiju, kad je po neki treći put on spomenuo Marka u nekom negativnom smislu, on kaže, Muki, kažem, i ti nisi bio neki naročiti igrač. Tako da Muki odmah prestao, više nije bilo nikakve diskusije. Posle ove emisije nek se čuvaju oni što će probati da kritikuju Luku. To... Bićemo kontrolisati situaciju. Ne sumnjam. Vi trenirate, šetate po keju kad ste ovde, idete na bazen. Hodam. Hodate, da. Nemam šetanje, brzo hodanje. Dobro, brzo hodanje. Sad ćemo da vidimo da li ja mogu da pratim vaš tempo i da li snimatelji mogu da prate. Put do svih tih destinacija u Pirotu nas vodi kroz lepu Novosadsku ulicu, pa još malo priče uz Novosadsku. Da, može. A sljedeći put ću da vam donesem bolju loptu, stvarno. Izvinjavam se. Toliko o tome. Izvinjavam se. Kari, Novosadska ulica je nekako kao znamenje. Rođeni ste u stvari u Novom Sadu, a sa tri godine ste prešli u Pirot i odrasli u ulici koja se zove Novosadska. Da, to je onako baš, što ono kažu, neki koincidencija. Da. Ili slučaj. Ili... Mora da je bilo lepo odrastati u ulici koja je slepa, da. U kojoj se svi ništa, poznaju. Ovo sad, ja nisam ovdje, inače mi zabranio ove automobile. Evo je maca tamo, ona je glavna. Kad god dođem, ona me informiše tačno i onda kaže, Kari, dajte ovo da uradimo, dajte ovo da, daj da asfaltiramo ovdje, daj da asfaltiramo. A rekao, nisam ja gradonačelnik ovog grada, idite kod njega pa se žalite. Eto, to je ta ulica, mala, zatvorena, svi se znamo. Ali tad se poštovala ta institucija, komšija? Komšija... Mi smo, što ono kaže, živjeli u tom takozvanom trouglu. Škola, sport, komšiluk. I to je bilo naše kretanje. Naravno, odlazilo se ponekad u pozorište, odlazilo se u neki bioskop. Ovdje se bavilo samo sportom. Jer smo ovdje zimi, recimo, kad napada sneg, u ona vremena kad napada sneg, onda igramo hokej na snegu. Sa onim palicama. Polomimo i noge i ruke i tako. Dolazimo kući, kukanje i tako dalje. Tako da imali smo, to je isto vrlo ovako jedinstveno, mi smo sami formirali sportsko društvo Pionir se zvao, to je bio fudbalska ekipa, odavde iz ove ulice, porodica Paunović, ja naravno, moj burazer, Toci, svi ovi odavde. I mi smo imali, uspeli smo da nakon toga sve te delove grada izmotivišemo, pa su oni počeli da prave svoje ulične timove i onda smo se takmičili. Tu je dolazio, ako uopšte bitno za tu priču, moj taj prvi trener, čuveni, legendarni Zvonimir Bičić. I on je bio u nekoj porodičnoj vezi sa familijom Živković i on je tu dolazio i mene je tu on praktično i otkrio. I naterao me da ne igram fudbal i bio najveći protivnik fudbala. I osnivač, jedan osnivača, naravno, košarke u Pirotu. I on me na neki način izmotivisao. Ja sam onda, kao kažem, odlučio se... Za košarku. Pa nije bilo ni teško da promenite tu priču o fudbalu, pošto postoji svedočenje o tome da ste izmigoljila vam se lopta kao golman u jednom trenutku. Pa jeste, to je tačno. I da ste preplakali. Ja sam... Poraz. Ja sam bio golman pirotskog radničkog, pionirskog tima, naravno. Znači, to je nekih 13-14 godina, da tako kažem. I igrali smo na prvenstvu Srbije u Leskovcu. U finalu protiv Dubočice bilo je 2-2. Kiša razvaljuje.
znam kao danas, centar šut sa desne strane, ja izađem, presećem loptu, uhvatim ja loptu i pošto su to bile kožne, ona mi zmigolji i uleti, izgubimo 3-2. To je bilo od Leskovca do Pirota, svi smo plakali. To je, i tu sam ja praktično završio fudbalsku karijeru u toj priči. Ali mi ćemo... I umeđu vremenu se ubacio, naravno, profesor, trener Zvonimir Mičić i baš u tom momentu kad je trebalo i... Ali o njemu svedočite kao o čoveku koji vam je negde urezao način na koji ćete vi kasnije da postupate sa... Pa jeste, zato što je on... Igračima. To su bili, Tanja, to su bili ne samo on, takvih je bilo u Srbiji i naravno u Jugoslaviji, popriličan broj ljudi koji su stvarali košarku u malim mestima. Aha. Košarka, naravno, u ta vremena, košarka nije bila, imala tu popularnost koju danas ima. Čak što više, rukomet je bio daleko popularniji nego košarka. Prvi neki rezultati reprezentacije na prvenstvu Evrope u Beogradu, pa onda osvajanje prvenstva sveta sa Rankom u Ljubljani, to su neke godine, početak 60-ih, kraj 60-ih, početak 70-ih, kada jugoslovenska košarka počinje da, kao kažem, postiže rezultate, visoke rezultate, vrhunske rezultate na internacionalnoj sceni, na tim prvenstvima. I naravno, popularnost raste. Tako da, ali ja bih rekao da ta baza te naše košarke ipak se stvarala u manjim mestima i stvarali su upravo ljudi kao što je bio Zvonimir Mičić. Sad ste ispričali kako ste preplakali od Leskovca do Pirota. Da. A kasnije, kad su se dešavali neki porazi, jeste ih tako dramatično primali kad je košarka bila u pitanju? Da, sigurno. Svaki poraz je, naravno, to je kraj sveta. Znači, doživljavaš poraz kao i vi, verovatno, u nekom drugom smislu. Emotivno, nezadovoljan si sa sobom, nezadovoljan si sa drugim, žao ti je, ne možeš da spavaš, okrećeš se i tako dalje. Vera kaže, onda idi u drugu sobu, ajde, pusti, pa nije ti prvi put, a nije ni zadnji. Ali s vremenom, naravno, kao i sve u životu, sve više taj poraz doživljavaš kao proveru tvojih mogućnosti. Tako da ja mislim da sam ja u toj nekoj fazi kad spavam mnogo bolje, ali provodim duže vremena u analizi toga razloga zbog čega smo došli do neke izgubljene utakmice i nekog poraza i šta znam. Vidim i komšije imaju koš, znači ulica. Sportska familija. Idemo dalje na sledeće mesto. Moram da zaključim, Novosadska izgleda kao da se dobro primaju košarkaši. Da. Jer svako dvorište ima koš. Pa ima. Košarka je naš nacionalni brend. Yes. Ovo je škola 8. septembar. 8. septembar je dan. 8. septembar je dan oslobođenja grada Pirota. Kakav ste džak bili unutra i gde dobar, ste sedeli? Dobar. Nisam bio najbolji, ali bio sam dobar. Morao sam, jer ako pravilo je bilo, ako imam loše ocene, nema igranja. Onda tata kaže, jedan put sam naređao te dvojke ili jedinice, ranije je bilo dvojka, najslabija ocena, dođe ono sa roditeljskog sastanka i kaže, pa ti znaš koliko imaš dvojke, ti sve naređao dvojke. Ja, pa eto, znaš, ono i tako dalje, pokunjim se ja. Ništa, prođe kriza, mislim, ono sve je prošlo. Sutra dan ja torba i na trening. Kaže, gde si ti pošao? Tako, na trening. Dok se ne poprave ocene, nema treninga. Znači, najgora kazna u životu je bila, ne možeš na trening. Tako je. To ti je kazna, pa da vidiš kako popraviš odmah ocene. To govori i o ljubavi prema sportu. Dobar dan. Dobar dan. Kako je? Hvala. Dobar dan, dobar dan. Ja sam sada posle toliko... Stalno prolazim ovde, jer idem na kej ovde gde ja se bavim sportom. Ajde da svratim, da se javim. Zvali su me tu, nisam mogao da dođem. Neka je proslava bila, da se sećaš. I da vi sad niste došli ovde u Pirot,
Ne, sigurno bih došao, ali evo sad je prilika, hoću da vidim tačno, naravno ovo je sad i uređeno, sad je Sveti Sava, ovo je... Ne, i tada je to bila nova škola. Ja sam bio prva generacija u ovoj školi, ne mogu tačno se setim koje godine. Ja sam ovde bio, znam tačno, ovde dođemo, znači ovde dođemo, skinemo cipele. Dobro. Skinemo cipele, obučemo papuče. Dobro. Koje smo nosili od kuće i to je, tada je bio, to je prva škola gde je bio parket. Kao kući ono parket, kao u dnevnom boravku. Ovde se skida, ostavljaju se i ulazi se ovde. Vidi, nema parketa ovde. Vidi, nema parketa. Vidiš, ovo je sad nešto moderno. Evo, ovde sam ja bio. Ovde sam ja bio. Tu sam bio. I uglavnom, tu sam negde sedao. Tu negde, možda, pored prozora. I šta se, Tanja, šta se dešava? Veliki je odmor. Dobro. Tu sam ja negde bio. Verovatno ovde ili tu. Ovaj, šta se dešava? Veliki je odmor. Posle drugog, trećeg časa, već je to maj mesec, početak juna, i ovaj, već je toplo. Mi odavde, pa u Nišavu. Skinemo se ono u kakve smo gaćice, one normalne, i unutra. I plivanje, brzo plivanje, i onda osušimo se nekako, obučemo se, ali smo, gaćice su mokre. Dođem ovde, ono pliva ovde. Ono curi, curi dole, a mi smo, kad profesori, kad vide, to je bilo, ono, sećam se ko danas, odmah zovu roditelji, odmah se zakazuje roditeljski sastanak, odmah je panika i tako dalje. Tako da, eto, te stvari, sećaš se ponekada, ne, to nisu ružne stvari. To je lepo. Ali sve slike iz vašeg detinjstva koje opisujete su lepe. Recimo, tada ste u Beogradu, pre nego što ste došli da igrate i živite u Beogradu, bili dva puta. I to prvi put tako što je cela porodica Pešić išla da vidi Palatu Albanije. Tako je, tako je. Mi smo, ja sam prvi put, moj stric je živeo u Beogradu, u Bulevar Crvene armije se zvao, pa posle Južni Bulevar i sad se zove opet Južni, broj 49. On je tamo živeo. Ja tu sad svaki dan prolazim kad idem u Savez, u Sezanu. Nije se baš nešto ni Beograd promenio, makar taj deo. I ono leto, mi smo išli, pošto je moja majka iz Kraljeva, onda smo tamo, kako more mi more. Ja sam more video prvi put. Uživo. Uživo. Prvi put sam more video 68. Ja smo sa Partizanom igrali protiv Zadra. Tad sam već ja postao igrač Partizana. Tad sam prvi put more. Da, kako more? Godišnji odmor se provodio u Šumadiji kod mojih. Pa vi o porodici govorite, mi smo bili ne skromni, nego nadprosečni. Nadprosečni, mogli smo i do Beograda idemo. I onda nas, roditelji nas odvedu, idemo sad u Beograd, Kalemegdan. Uf, Kalemegdan, to je kao sad snova. I sad je Kalemegdan lep, naravno. Ali idemo da vidimo Albaniju. To je bilo najveća zgrada na Balkanu. I onda mi stanemo ispod, ja i moj brat, i brojimo spratove, ne znam sad koliko ima, 9 ili 11, 13 sprata. I mi to brojimo, onda naravno vraćamo se kući, hvalimo se da smo bili. I drugi put, pre nego što sam ja otišao za Partizan, igrali smo moj klub Pirot, košarkaški klub Pirot, igrali smo sa Železničarom iz Beograda na stadionu na Kalemegdanu, na onom delu koji pripada košarkaški klubu Partizan. Tu sam, to mi je bio drugi put da sam sa 18 godina da sam dva puta bio u Beogradu. Ali mnogo slatko sad već kad pričamo u školi i vi se ponosite Pirotom, kad ste došli u Beograd, rekli ste imam problem, ja govorim piroćanski jezik i oni kažu da me ne razumeju. Kako ja nisam otvarao usta, jer čim otvorim taj naš pirotski dijalekt koji je dan danas ostao kod mene duboko i ne trudim se pravo da kažem previše da to menjam. Ali kad dođem u Beogradu, onda ja moram beogradski. Ne, stvarno, to mi je bilo, to su bili teški trenuci. Verovatno je to bio razlog što sam ja izdržao tu nedelju dana ili 10 pa sam se vratio.
Jer kako otvorim usta, to je, svi padaju u nesvest. Znači, smejavanje, bilo je oni koji su me bodrili, naravno, to je bio Zeka, moj veliki drug, Žarko Zečević, znate ga, Zeku. On je ne jedini, ali on je uvek stajao na moju stranu. U tim prvim danima kad ste sticali prva prijateljstva i kad su se ponekad smejali kad čuju kako govorite, jeste vi njima ispričali ponosno one priče koje ste meni rekli usput, a to je gde je izmišljen prvi burek? Da. Prvi burek je izmišljen 1472. godine u Pirotu. To se manje više zna. Evo i sada za radio, televiziju i za vašu cenjenu emisiju. Ali suština je da se zna, ja gledam po Beogradu, a i ovde naravno, burek se jede sa prsti. I on mora da bude toliko masan, što mi kažemo da probiva artiju, znači da probija kartiju. To je taj pravi, da kažem, verovatno je to od vremena Turske ostalo, to nasledstvo neko. I pa ja više to ne jedem, pravo da vam kažem, zato što vodim u nekom drugom svetu sa aspekta ishrane, ali sakrijem se. Ja, to je dobro, kad smo kod bureka, dok sam jeo burek, recimo da kažem, i sada ja dođem iz Sarajeva ili iz Nemačke, kući mama, doručak se spremi, došao sin, tako je praznik. Međutim, ja sam se zaželeo burek. Mama spremila i jaja, i pekmez, i sve. Ja, umivanje, brzo, pranje zuba, sređivanje neko, i videli ste gde stanujem, samo izađem na ovu glavnu ulicu, a tu je bila jedna burekđinica. I napucam se bureka i jogurta i brzo se vratim na doručak. I malo uzmem, da ne bi mama primetila, uvredila. Kad? Kaže ona, Sveto, pa ti doručkuješ svako jutro burek. Kažem ja, ma jok. Kaže, kako je? Došle kopšnice, pa me pitaju, je li, kaže Dušanka, je li ti on svom sinu spremaš neki doručak? Kaže, jedno ga svako jutro jede burek. Kari, je se tim burekom lečila nostalgija? Pa jeste, ja i sada odem ponekada. Ja kad dugo nisam sada u Pirotu, recimo, prvi dan, obavezno na roštilj, da mi prođe muka i volja, i posle, naravno, i burek ponekada. E sad, kad pričamo razne priče vezane za Pirot, volite da ispričate i onu priču da je zapravo laž da su Piroćanci cicije? Ja, pravo da vam kažem, tačno je da su Piroćanci vredni, radni, štedljivi, posvećeni porodici, posvećeni prijateljstvu, veoma gostoprimljivi. Meni ponekada, stvarno ponekada to zasmeta i ja da bi dokazao da nisu pravi, ja moram stvarno da plaćam računa. Moram ja vas da pitam, kad vi gledate i navijate i kad svi ostali u žaru, nekad i opstujemo i tako se sekiramo, koje reči govorite? Jesu na pirotskom kad navijate? Pa, zavisi gde sam. Ajde, da. Ma najbolje ovako, pa vas ne razumeju. Ne, ništa ne razumeju. Ostajte mi dužni do kraja ovog snimanja jedan dobar vic o Piroćanima. Može, dogovoreno.